uskoro ide pilotsko leto, to ćemo da krenemo naravno da radimo onako kako smo navikli, pošto je u svakom slučaju na otvorenom. Raspisali smo javnu nabavku za Međunarodni folklorni festival, dogovorili smo se oko spavanja, oko ishrane, sada vidimo tačno koliko će ansambla doći i, kažem, zaista mislim da će sve doći na svoje mesto. Kada je pilotsko leto u pitanju, upravo ste pomenuli, da li možemo u ovom trenutku da kažemo šta je ono što planira Dom kulture? Polako ne znamo da, u svakom slučaju planiramo da bude kao što je bilo i prethodnih godina. Međutim, s obzirom da će početi da se radi Dom vojske, pitanje je da li ćemo moći da uradimo koncerte materije svome gradu, koje su svake godine s kojima krećemo kad je pilotsko leto u pitanju ovdje na trgu. Ako nemamo prostora da uradimo to ovdje na trgu, preskočit ćemo taj deo programa, ali naravno, pošto se završava objekat u bivšem arhivu, odnosno bivšem domu vojske, tamo ćemo raditi ostale programe, tu će biti dečije predstave, bit će neki koncerti, klasična muzika, zabavna muzika, narodna muzika, tako da verujem da će biti interesantan program tokom pilotskog leta. Kažem, sve ono što smo i ranijih godina radili. Vidjet ćemo ovdje na trgu da uradimo i mini sajam knjiga preko leta i mislim da će to biti onako u skladu sa svim onim što smo planirali. U kom periodu će biti održan festival folklora? Festival folklora klasično kao i svake godine od 7. do 11. avgusta, pošto se posle nas nastavlja festival u Mitrovici. Imat ćemo i neke zajedničke goste koji će biti u Pirotu i u Mitrovici, tako da je to neki standardni termin.